živimo u brzom vremenu, kada često zbog obaveza ne stižemo da pogledamo ni oko sebe, ni u sebe, da se zaustavimo, da oslušnemo kako dišemo i osetimo svoje telo. Za to je potrebno izdvojiti nekoliko minuta u toku dana. Oni koji se bave ovom temom kažu da većina ljudi zapravo ne zna pravilno da diše. Kada dišemo kako treba, kada ispravno dišemo, mi na taj način stvaramo uslove za jedan zdrav i uravnotežen život, za jedan blagodetan život. Kada dišemo loše, kada dišemo nepravilno, mi stvaramo na taj način stvaramo uslove za mnoge komplikacije bolesti. U centru Put zdravlja navode da su ovakve tehnike veoma važne, pre svega zbog prevencije bolesti. Pošto centar radi godinu i po dana, čini mi se da sve više ljudi spoznaje koje su benefiti preventivnog delovanja na svoje zdravlje i interesantno je da su nam se u poslednje vreme u centru pojavljaju muškarci, što ranije nije bilo toliko slučaj, pretežno je bilo ženska ekipa. Ono što nas očekuje u narednom periodu, to je BARS obuka 28. juna, odnosno obuka za BARS praktičara. Zatim počinje nam ponovo večernji časovi hata terapeutske joge i počela je jutarnja joga sa Mirjanom Radak dva puta nedeljno. Stručnjaci za ovu oblast kažu da je pravilno disanje ono koje dolazi iz stomaka, a nepravilno takozvano plitko disanje iz gornjeg dela grudi. Jednostavan test koji svako može sebi uraditi je stavljanje dlanova na stomak i grudi.